sam ja hteo da se kladim. I utisci? Utisci, pa evo koliko je sada sati, nešto blizu 10. Ja sam izuzetno uzbuđen ceo dan, već nekoliko dana u stvari, a kako se sve ovo primicalo dolasku naših saboraca, sportista i prijatelji iz Bugarske, koji su nam mnogo pomogli jer su donali svoju opremu i mi s tim igramo i prvi put u Srbiji, na teritoriji Srbije i Crne Gore se gura kamenje po ledu. Mislim ovo, sportsko kamenje. Guramo mi kamenje razno, po raznim podlogama. Ja sam brbljiv čovjek po prirodi i stalno pravim neke viceve, nešto se šalim, ali toliko sam uzbuđen da imam potrebu da ćutim. To u mom životu i životu moje porodice mnogo znači kad se ja učutim. To znači da je to baš onako, da sam izuzetno uzbuđen i da je ozbiljna situacija. Ja moram ti pitati zvanično ko je prvi kamen u Srbiji i Crnoj Gori? Ja sam ja prvi kamen? Ja sam prvi kamen rekao da nije dok sam se ja okrenuo nekom brže bolje. Ne, ti. Jeste. Znači ulaziš u istoriju? Ulazim u istoriju srpskog sporta na ledu, srpskog karlinga, nadam se da će karling zaživi u ovoj zemlji, trebalo bi učiniti ćemo sve da bude tako i da će neki klinci vrlo brzo stasati i doći na naše mesto i početi stvarno i ozbiljno da se takmiče i da putuju po svetu i da donose medalje i mislim da vrlo brzo možemo da postignemo ozbiljne rezultate u ovom sportu i da donesemo čak možda i I samo još jedno pitanje, sutra veliki dan. Sutra je D-Day, u 12 sati svečana promocija, preskonferencija, sve to zajedno i prijateljski meč, uslovno rečeno meč sa reprezentacijom Bugarske i ono što mi je vrlo važno to je što ćemo predstaviti, što su na treningu bili zastupljeni i muškarci i žene i invalidi, odnosno sportisti u kolicima. Došao je i reprezentativac Bugarske u kolicima koji je trenirao par naših sportista koji su bili invalida u kolicima. Drago mi je što se ove godine, odnosno 2004. Latini izjednačili se po svemu sportisti bez hendikepa i sportisti hendikepirani. Mi smo nov savez, nov sport i želja nam je bilo da od početka počnemo da razvijamo sve segmente. To su dakle žene, muškarci i osobe sa hendikepom, odnosno sportisti u kolicima i naravno juniori, oni su nam prvi sledeći koji treba da krenu, oni naravno imaju lakše kamenje, tako da morat ćemo prvo za nas da nabavimo kamenje, a i za njih da bi oni mogli što pre da počne treniraju. I prognoza samo za sutra, brzo. Prognoza za sutra? Sneg neće padati. Sneg neće padati, a Bugari će da nas puste da bude bar nerešeno. Za sada, dok ne počnemo mi njih da pomišljamo. A to će biti uskoro. Hvala lepo. Samo hoću ja kažem da